Snežo, kako ti se čini konferencija? Ja pratim ove konferencije od početka, od prve u Domu omladine i meni je to svaki put sjajna prilika je da čujemo neke ljude iz inostranstva koje ne bi imali prilike ovako da sretnemo, da čujemo s jedne strane, a s druge strane što naši nastavnici imaju priliku da pokažu i kolegama i u Srbiji, ali i kolegama koji su došli iz okolnih zemalja i gostima iz Velike Britanije da prikažu šta mi ovde radimo, tako da je vrlo lepo, recimo danas evo na jednom predavanju je jedna govornica iz Italije baš kazala kako eto, ja vidim da su ovde vaši nastavnici baš vrlo digitalno kompetentni, da je na visokom nivou to kod vas, ali eto u nekim drugim zemljama, znači čak nas onako po tome što je videla u komunikaciji da se mi visoko kotiramo, znači nas je onako lepo cenila, to mi je baš bilo lepo, onako milo da čujem. Dobro, da li smijem da te pitam i nešto i mimo konferencije ili pričamo samo strogo o konferenciji? Pošto imam jedno baš zanimljivo pitanje u vezi sa osnovnom školom. Šta kažeš za ovo što je informatika postala obavezan predmet? Šta kažem, pa radujem se što smo uspeli. To sad već i vrapci znaju koliko smo se mučili, koliko smo imali protivnika i mislim, sećamo se još pre 2 godine i demonstracija u Nemanjinoj protiv uvođenja informatike, a eto sad se obrnulo tako da recimo nastavnici koji su pre 2,5 godine se